Beograde, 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 na ušću dveju reka ispod Davale. Beograde, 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 već vekovima čuvaš Beolik. Beograde, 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 ti srce svoje nesebično daruješ. Beograde, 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 tvoj zagrljaj i ljubav žele svi. Ja sam Staniša Mijatović, pre 25 godina sam kupio stan od firme Rad, GP Rad, koja se nalazi u Mihajla Bujičić broj 1. Zgrada nije završena, ja sam ušao u zgradu, živim ovdje, završio sam stan, bilo je završeno 65%, ja sam završio 85%, nema voda, nema struja, nema grejanje. Firma Rad, bio sam u firmi Rad 1000 puta, oni ne žele da završe ovu zgradu, znači njih to ne zanima, oni imaju svojih 500 kvadrata ovdje, oni žele da se ovo proda, a da neko to drugi završi. Znači, ja sam platio 100%. Firma Rad je dužna da meni završi, uvede vodu, kanalizaciju i grejanje, ali njih to ne zanima. Oni su meni rekli, 1000 puta sam bio u njih, oni su meni rekli da ne žele da uopšte završe ovu zgradu, nego oni žele da to nekom proda, da to neko drugi završi. Ja ne znam da li su oni jači od države, da li državi to odgovara da prolazi 25 godina, prave reklame, da cele godine stoje reklame, imaju 5 reklama, kome idu te pare, ja to ne mogu da shvatim. Da li su oni jači od države, gde mi živimo, koja je ovo država, ne razumijem. Koliko se sve promenilo za 25 godina? Uskoro se pravi Beograd na vodi, da li je moguće da ja živim u mraku, da nemam vode, nemam struje, idem okolo po kafićima, nosim vodu, idem, kupam se po hotelima, znači, da li je ovo 21. vek ili ja živim u 10. veku, brate? Ja ne znam šta je ovo. Na sudu sam dobio, u Privrednom sudu i na Apelacionom sudu sam dobio da mogu da uđem u svoj prostor, da koristim i dalje korišćenje i raspolaganje. Ja sam razgovarao sa stanarima ne žele da uloži ni 1 dinar. Znači, ljudi su platili 100% kao ja, a ja sam podstanar, ja moram da dođem ovde, znači neću više da se borim i 25 godina, znači ljudi, to je nenormalno da prođe toliko vremena da se ništa ne napravi. Znači, oni ne žele, niti me zovu telefonom, niti pitaju da li će da želite nešto da uradim, njih ništa ne zanima. Oni su bogovi. Ja što sam mogao, sve sam završio. Znači, ne mogu vodu da uradim, ne mogu kanalizacije, ne mogu grejanje, znači ja ne mogu sam da izvedem vodu ovdje, dakle kako. Znači, voda mora da se sve i prekontroliše, da prođe voda, cevi, kanalizacija, znači ne može to niko sam da uradi. Ili država može da prisili firmu Rad da to uradi, ili da mi stanari, šta, niko ne može to da da tolike pare. Znači, firma Rad je dužna da uvede vodu, kanalizaciju, grejanje. Ostali bi svi pomogli nekog završili, a njih to ne zanima uopšte. Oni imaju svojih 500 kvadrata, oni to mogu da prodaju, da nađu nekog svoj investitora i da se to završi za 2 mjeseca. Njima to ne odgovara, oni žele da uzmu pare, da prodaju to i molim lepo. Ja sam u mom stanu, da, idem u hotel, istuširam se, odem u toalet, po restoranima, po kafićima, to je to. Ovde spavam, evo vidite, ovde je krevet, pola stvari namještaja sam stavio, pa ne mogu da stavim, da otvorim, zato što još nije završeno, kako? Ja se izvinjam, vi ste došli, ja ne mogu da vas poslužim, ne mogu kafu, ne mogu da vas kuvam, struje nema nigde, celoj zgradi, znači nema, dok ima, kad se vidi napolje, vidi se, kad se ne vidi, ja uzmem lampe, imam par lampi i to je to. Ja molim
gradonačelnika, premijera, dobre ljude i dobre volje ko može da pomogne, da se pokrene, pošto je ovo strogi centar grada, dolaze velike investicije, Beograd na vodi, uloži se ogromne svote novca, da mogu da pomogu, da ne budemo u mraku, da se ova zgrada završi, da ne bude ruglo Beograda.